Ja sam po prvi put prisustvovao sednici lokalnog parlamenta, mogu vam reći da sam veoma razočaran ponašanjem vladajuće većine. Oni su definitivno svesni toga da su izbore pokrali. Mi smo pokušali da ukažemo na to, međutim njima to nije važno. Oni smatraju da su svoju pobedu uslovno rečeno zapečatili ovim i ovakvim ponašanjem. Mi ćemo se boriti protiv njihovih stavova, neprestano ćemo ukazivati na njihovu krađu. Pre svega, mene iritira ta razlika između broja birača i broja popisanih stanovnika, tačno je 3128 ljudi razlike, što nije u redu. Sa svim ostalim, ja ostajem iza svoje tvrdnje da su oni pošteno zaradili tek trećinu svojih glasova, sve ostalo su, nažalost, pokrali. Za mene oni nemaju legitimitet i mi ćemo se definitivno boriti protiv njihovog ponašanja i protiv toga da nas gaze na ovakav način kako su nas gazili. Mi smo stojali čitavo vreme jer nismo hteli da nas na takav način raspoređuju i da se tako prema nama ponašaju. Za govornicom sam namerno skrenuo pažnju da treba da budu svesni toga da su izbore pokrali, da treba da se stide ako su uopšte sposobni da stid osjećaju. A mi ćemo građanima Pirota kao i danas i u buduće da ukazujemo na svu njihovu korupciju, kriminal, sve njihove krađe. Od nas ništa bolje ne mogu da očekuju, niti mogu da očekuju da mi sa njima gradimo nekakvu, ne znam, neki kooperativan odnos. Ne, mi ćemo i dalje ostati dosledni sebi, držat ćemo se svega onoga što smo u kampanji obećali i definitivno ne odstupamo od svojih stavova.